moj i vaš današnji gost, gradonačelnik Pirota, gospodin Vladan Vasić. Viđemo se svakodnevno, mnogo tema, mnogo aktuelnosti i nekako smo upravo ovu temu ostavili za danas, mada smo objavili istog trenutka kada smo iz gradske uprave dobili informaciju da je potpisan ugovor između ministarstva i izvođača radova, a ti radovi vezani su za unapređenje sistema upravljanja čvrstim otpadom na regionalnoj deponiji, još jedan korak više, značajna investicija, u stvari ovo je nastavak te velike investicije. Koliko je to značajno, ne samo za deponiju, već za Pirot generalno? Pa ljudi i ne znaju i ne treba da znaju šta mi sve radimo u pozadini, vide rezultate, a što se tiče upravljanja otpadom, smatram da je grad Pirot primer za celu Srbiju kako se upravlja otpadom. Grad nam je čist, to znači da i odvoženje smeća, odnosno komunalac, radi dobro, ali nemamo nikakvih problema sa odlaganjem otpada. Nekada kad smo radili deponiju, sad je to više pre 15-ak i više godina, onda nam je Evropska komisija značajno pomogla da izgradimo regionalnu deponiju za čitav region, dakle i za opštine Bela Palanka, Babušnica i Dimitrovgrad, ali radni vek te deponije polako prolazi. Ona je projektovana da ima negde do 2025. i 2026. godine prostor za deponovanje. Mi ćemo boljim upravljanjem, zbog toga što smo uveli primarnu i sekundarnu separaciju. Ja ovom prilikom i pozivam građane da u kontejnerima koji su obeleženi za ambalažni otpad, kao što su to plavi i žuti kontejneri, tamo i bacaju ambalažu, jer je to primarni otpad. Dakle, zbog tog boljeg upravljanja mi ćemo produžiti vek deponije negde do 2028. ali već treba da razmišljamo šta dalje. I zbog toga smo pripremili projektnu dokumentaciju, dugo razgovarali sa ministarstvom, naišli na njihovu veliku podršku i oni su preko Evropske banke za obnovu i razvoj i preko Francuske agencije za razvoj, dakle dve institucije, će finansirati nastavak izgradnje tela deponije, ali pored toga i tretman otpadnih voda, dakle da potpuno prerađujemo procedne vode i da ih vraćamo na deponiju, ono što nije dobro, ono što je dobro da slobodno možemo da upuštamo dalje u recipijent, odnosno u potok, u reku, mada tamo nema potoka, ali da bude to čista voda i da pravimo kompostanu. I to je ogroman poklon Evropske banke za obnovu i razvoj i Francuske agencije za razvoj regionu Pirot, odnosno okrugu Pirotskom, jer su sve te investicije koje sam sada naveo, proširenje deponije, tretman otpadnih voda, kompostana vredne 17 miliona eura. I to neće biti opterećenje za naš budžet. Dakle, to su veoma važne investicije, zbog toga je i ministarka potpisala taj ugovor, dakle, određen je već izvođač radova. Radovi na kompostani već teku i tokom sledeće nedelje ćemo održati kolegijum direktora javnih preduzeća na deponi i pozvati vas iz medija da vidite kako se radi kompostana, a od danas, malte ne, kreću pripreme za drugo telo deponije, projektovanje i sve druge dozvole, a radovi na tom telu deponije na proširenju se očekuje negde za 6 meseci, tamo negde marta, aprila. Ovo je, morate priznati, rezultat dobrog planiranja. Vi to negde uvek napominjete, da je dobro planiranje i dobra organizacija pola već urađenog posla. Da, mi stalno ulažemo dosta novca, energije i vremena u projektnu dokumentaciju. Imamo mnogo projekata koji čekaju, neki se realizuju brže, neki sporije. Evo, na primer, šta da kažem kao primer, evo, uradili smo projektnu dokumentaciju sa Zavodom za zaštitu spomenika kulture za renoviranje pijace, ali ne znamo kad ćemo početi renoviranje, da li će se pojaviti neka sredstva za finansiranje iz Evrope, iz ministarstva, iz prekogranične saradnje ili iz budžeta, ali to je primer da imamo projekte i više milionske vrednosti i manje milionske vrednosti i čekamo jednostavno kako ćemo ih realizovati. Dakle, mnogo ulažemo u projektnu dokumentaciju i rekao sam, nekad se ti projekti realizuju brže, nekad sporije, ali važno je da znamo šta hoćemo, da definišemo kapitalne projekte, da definišemo razvoj grada u budućnosti i da onda nalazimo izvore finansiranja. Naš izvor finansiranja 17 miliona eura, a da ne opteretite budžet ni 1 euro, je, morate priznati, podvig i veliki, kažem, poklon za naš grad. To nije uopšte lako. Mi smo počeli, čini mi se, da malo relativizujemo te vrednosti. Dobijemo 100 miliona dinara od Evropske unije za obnovu fasade, neko kaže, ah, šta je to milion euro? Pa mnogo para, i to besplatno za naš grad. Inače bi to morali da tražimo iz našeg budžeta, ali onda možda ne bi imali za ulicu Ciklama u Radin Dolu ili za, ne znam, neku drugu ulicu koju finansiramo iz budžeta, neko bi morali da odvojimo za fasadu gimnazije. Tako da, hoćemo na taj način da približim ljudima da mi, pored budžeta i kapitalnih investicija iz budžeta, uvek tragamo za novim izvorima finansiranja i da te
te iznose za kapitalno ulaganje više struku uvećamo. Još jedna tema koja je takođe vrlo značajna i napominjali smo je u nekoliko navrata i razgovarali sa vama upravo na tu temu, a pozvaću se na izvor, pojedini pisani mediji su objavili informaciju da je pukovnik Glišović obišao renovirani objekt vojske u kasarni Treći pešadijski puk, nisam zaboravila. Da li je to praktično korak dalje ka vraćanju vojske u Pirot? Da, to je korak ka ostvarenju još jednog velikog strateškog cilja za grad Pirot. Da vas podsjetim da sam ja maja ove godine promovisao 20 strateških ciljeva pod sloganom Pirot dobro mesto za život 2024-2028 i da je jedan od ciljeva povratak vojske. I jeste, to je korak ka povratku vojske u Pirotu, pogotovo ako se, a ja se nadam da hoće, usvoji zakon o obaveznom vojnom roku, Pirotska kasarna će biti aktivirana i već su krenule pripreme. Ne danas, ne juče, general Glišović je obišao renovirani objekat, a to znači da su te pripreme počele poodavno i pre nego što se počelo da se priča o obaveznom vojnom roku, jer su naše namere, i ja sam dobio uveravanja i od premijera, i od ministara, pa čak i od predsednika, da će se vojska u određenom formatu vratiti u Pirot, čak i da nije bilo obaveznog roka, a sada tim pre. I zbog toga su počele pripreme u smislu renoviranja objekata, jer sada vojska ima druge standarde, mnogo bolje i više nego kad smo mi bili u vojsci, na primjer ja, i što se tiče okruženja, života, ako hoćete i izgleda toaleta, kupatila, spavona, hrane, svega, dakle, uslovi će biti mnogo bolji i zbog toga je general Glišović obišao renovirani objekat, ne celu kasarnu, nego renovirani objekat, a naravno na tom prostoru ima još mnogo toga da se renovira, u smislu da vide kako teku pripreme za povratak vojske i vojnih obaveznika, odnosno vojnika, ukoliko se usvoji zakon, jer su predviđena nekada, negde od septembra 2025. godine, treba da kasarne prime nove vojnike. I još jedna tema koju smo negde odlagali poslednjih dana, ali vrlo je značajna, dali smo informaciju, a vezaću se za našu nedavnu posetu Hilandaru i onaj dar grada Pirota, a to je pirotski ćilim, naš brend i sigurno naša najlepša rukotvorina, informaciju da je predlog države, ajmo to tako da nazovemo, da pirotski ćilim bude kandidat za listu UNESCO, za vaš komentar na upravo ovu informaciju? Pa mi radimo na više frontova. Nije samo infrastruktura, nije samo pravljanje ulice, nego moramo da štitimo i naše kulturno nasleđe i polako ti naši napori, taj naš trud dolazi do rezultata. Ja sam puno puta govorio u prošlosti i sigurno se vi sećate da pirotski ćilim mora da bude prepoznatljiv znak čitave Srbije, da mora da bude deo protokolarnih poklona Ministarstva kulture, Ministarstva inostranih poslova, da sam, čak sam i namerno da zbog toga pričao, razgovarao još o tome dok je Vuk Drašković bio ministar inostranih poslova, pa onda svi ministri inostranih poslova posle toga i došli smo do toga. Ministri inostranih poslova daju pirotske ćilime kao protokolarni poklon i kad idu u inostranstvo i kada primaju delegacije, to radi ministar kulture, to radi predsednik Srbije. Zaštitili smo oznaku geografskog porekla, radili smo sa udruženjima i sa ženama da obnovimo znanje tkanja pirotskog ćilima, počeli smo da organizujemo festival pirotskog ćilima, jedna kruna tog rada jeste odlazak naš na Hilandar i predaja ćilima Hilandaru koji su postavili u Trpezariji, gde će svako ko od tog trenutka dolazi na Hilandar biti upoznat sa pirotskim ćilimom i sa tom lepotom. I najviši stepen zaštite posle oznaka geografskog porekla, koja je na neki način ipak lokalna zaštita, jeste da izađemo iz okvira države, da dođemo do svetskog nivoa, a to je UNESCO. A to bez Ministarstva kulture i bez države ne možemo da uradimo. Zbog toga smo razgovarali i sa ministrom kulture kada je bila Maja Gojković i sada kada je Nikola Selaković i veoma me raduje činjenica da je to on zvanično najavio. Dakle, Pirot, Ministarstvo kulture, država Srbija, Etnografski muzej će učiniti sve da dođe do zaštite pirotskog ćilima, da on dođe na listi UNESCO, a ja mislim da nikome ne treba posebno objašnjavati šta znači lista UNESCO i šta znači izaći iz okvira države i doći do svetskog nivoa zaštite kao što je UNESCO. Slažete da ostavimo neku temu za naredno uključenje? Naravno. Hvala vam zaista na svim ovim informacijama i naravno pratimo sve ono što radi gradska uprava. Hvala vam.
Da, čuli ste najnovije informacije iz gradske uprave. Verovatno ćemo se možda i tokom dana ponovo videti na nekom terenu. Ko zna, zaista ovih dana mnogo dešavanja u Pirotu, ali eto da sublimiramo upravo ovaj razgovor. Pričali smo o nastavku ulaganja u regionalnu deponiju Pirot, još jedna od tema vojska. I to je tema koju ćemo sa sigurnošću pratiti u nastavku, a pirotski ćilim je u svakom smislu vredan pažnje i ova informacija koju ste upravo čuli je negde potvrda da ovu temu pratimo i dalje, jer stavljanje na listu UNESCO je onaj vrh do koga Pirot želi da dođe.